Problem nije samo što su dnevne temperature visoke, znači problem je što imamo veliki procenat vlage u vazduhu. Znamo da je jedna normalna vlažnost vazduha 40, 50, a najviše 60%, a mi sada imamo i više. I te temperature koje su visoke očekivane se još teže podnosu u ovom delu, znači godine. Ono što nam sad sam organizam traži i kaže, treba da prihvatimo, da se s tim pomirimo, a organizam nam sam kaže hrana mi nije potrebna u velikoj količini. Sve što jedem više opterećuje me, stvara dodatnu toplotu, iscrpljuje me i oduzima mi energiju. Znači, prosto treba da svedemo količinu hrane u ovom periodu na neki minimum, a da povećamo tačno količinu vode koju treba da pijemo, ali kažem vode, čiste vode, znači ne sokova, ne kafa, ne zaslađenih napitaka, nego čiste vode, mineralne, ko nema visok krvni pritisak, ili obične vode iz vodovoda našeg, što da ne, sad je ispravna. Znači, i da praktično na taj način nadoknadimo tu veliku, mnogo praktično intenzivno znojenje i gubljenje tečnosti i preko kože, pre svega. Znači, voda, ne da se nalivamo, pijem vodu dva puta dnevno po 1 litar, ništa nećemo iskoristiti od te vode, nego pijem vodu svakih pola sata, stalno dodajem malo količinu vode da bi moj organizam stalno imao na raspolaganju, znači, tečnost. Ne pijem alkohol, ne pijem kafu koja je u krajnjoj liniji diuretik, a i zadržava vodu, znači trebalo bi da smanjimo količinu kafe, količinu gaziranih napitaka, količinu, znači, alkoholnih pića. Trebalo bi da se svedemo na tečniju hranu, znači da to budu pahuljice, jogurt za doručak, ili kuvano jaje, parče integralnog hleba, jogurt, dosta povrća, paradajz, krastavica, za ručak da to budu čorbice od belog pilećeg mesa, sa povrćem, dosta barenima, ali da imamo sveže povrće u vidu salate. Da, znači, večera bude lagana, doručak da bude obilniji, ručak umeren, a večera da bude, tako reći, da je, tako reći, nema. Znači, nešto malo da pojedemo koliko da možemo da zaspimo uveče. Ove vrućine sa takvim načinom ishrane se mnogo, mnogo bolje podnose. Moram da naglasim i da, kad kažem, treba unositi dosta voća i povrća, ne 2 kila voća, znači to je mnogo šećera, mnogo kalorija, nego da tu količinu voća svedemo na 300-400 grama u toku dana, koliko nam je u stvari dovoljno. Povrće koje nije kalorično, a kalorično povrće je krompir, pasulj, mahunarke, znači trebalo bi da jedemo u manjoj količini, a ostalo povrće, tikvice, plavi patlidžan, karfiol, brokoli, paradajz, krastavice, paprike, spanać, blitva, to bi mogli da jedemo u većoj količini. U stvari, povrće bi trebalo to da jedemo onoliko koliko možemo u toku dana da pojedemo, jer nema kalorija dosta, a ima dosta minerala i vitamina koje takođe znojenjem gubimo, znači u ovom letnom periodu. Kažem, sam organizam kaže da nam ne treba puno hrane u ovom periodu. Ako ga poslušamo i ako se tako ponašamo, mnogo će bezbolnije da prođemo kroz ovaj period. Ovo se pre svega odnosi na ljude koji imaju dijagnoze. Bolesni su od visokog krvnog pritiska, srčanih oboljenja, dijabeta, oni još teže podnose ove vrućine. I prosto jedan način da se smanje tegobe jeste da se ta ishrana svede na minimum.